ja vidim, odlično. S druge strane, možemo odlično. Odlično, odlično. Naskok. 100. Lopta. 10 kg. Visina gornje linije 3 metra. Kugla 24 kg. Dupla lopta, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, još jedan cilj. Ajde. 10, bravo. Plus, da, plus naskok, 3 komada. 1, huk napred. Ponovi, daleko si mnogo, daleko si od sanduka mnogo, nema potrebe. Ne moraš, samo naskok. Ko je? Koncentracija. Bravo.
Dobar! 4-0.